Naj za toplije vreme. Ali još sve nije prošlo, valja pripaliti vurunu. To nama uopšte nije potrebno. E, sale, daj bre pokrije da nam jeca ne dobije upalu guze. Kasno, već je dobila upalu od tange. Pravi si kavaljer, a sad će Viki da ostane bez grenog tela. Uplašio se da ga Suzana ne vidi blizu tangica, E, Ana, nije lepo smejati se. Šta da se tvoj mrka zagleda u nečije tange, a? Bosanac, reci joj kako treba da se ponaša prema direktoru. Tako je. I da je važno samo jedno, a to su dve stvari, red, rad i disciplina. To i još nešto. Samo je potrebna čvrsta ruka. Iš i Eca se slaže. Aj, Aca Luka smatra da je najbitnije zezanje Jelene Karleuše. Dobro, a šta mu sad ovo znači? Pa nek znači šta hoće, samo da nije pada Vlada, inače će ga opet apsiti. Seksi Eca se samo Mariji ne sviđa. Eto dokaza da nije ono LGBT. Da, da. Ih, jala, zanosi ko zlobni autobus, ba to. E, sad joj se sviđa. Šta je sad? Samo da nije ono što mislim. A, Marija, uzmi raso, odličan je protiv tih stvari. Vidiš, odmah pomaže. Vidi ko te gleda. Hauk direktore, sve okej, okay, izvini. He, dobro je raspoloženje. Kako neće biti raspoložen kad sve ženske jedva čekaju da mu sednu u krilo, bre. Čak i Marija, vidi. Ej, Marija bi da meša, ali vidiš, nešto je ne ide. Zna se ko je šampion u mešanju. I Aca je voljan da primi nekog u krilo. Šta je Aco frka, a? Aca frkas. E, kad on neće, dođi ti kod nas da nam pevaš. Dobro bre, okej, okay, šta ti je meda kriv? I bre, kakva si kad se naljutiše? No, šta sad hoćeš, da se bijemo? A? Da. Budi nežan.